baš sam sad razmišljao ovaj, kako bi najkraće mogao da vam da objasnim situaciju oko filma i serije o Tomi Zdravkoviću. To je jako čudno kada je meni pre skoro 5 godina Željko Joksimović došao sa tom idejom i rekao da bi da radimo film o Tomi Zdravkoviću. Ja ni jednog trenutka nisam rekao zašto, nego nekako sam odmah prihvatio to kao dobru ideju, a nisam previše znao o Tomi, osim što sam naravno znao njegove pesme i što sam tako slušao razne legende koje su kružile u njegovom životu. Isto tako, kada sam ja kasnije govorio ljudima da hoću da radim film o Tome Zdravkoviću, niko mene nije pitao, a zašto? Kao da su nekako ljudi podrazumevali da je to super, što su uglavnom su reakcije bile jako dobre i afirmativne, kao da je nekako svima bilo normalan taj naš izbor, da baš o njemu radimo film. I to je nešto što je veliko pitanje koje ja sebi stalno postavljam i svi mi, zašto ljudi tako reaguju, da im je potpuno normalno da se o jednom takvom čoveku radi film. Verovatno tajna leži i u njegovim pesmama i u njegovom načinu života, ali i u verovatno nečem trećem nedodirljivom, a to treće, tu neku treću dimenziju koju mi ne možemo sada rečima da opišemo, mi ćemo pokušati da opišemo ovim filmom. Možda po prvi put kod nas se priča jedna priča o vremenu koje traje od nekih 50-ih godina do 90-ih. I faktički mi ćemo da napravimo jedan put kroz tu bivšu SFRJ. Eto, sa neke distance od 30 godina, možda, eto, po prvi put ćemo videti epohu koja nije tako nama daleka, ima ljudi koji vrlo dobro pamte taj period i ja, evo, već s ovim godinama dobro se sećam i nekih ljudi koji se pojavljaju u filmu. Imao sam prilike i da upoznam Tomu Zdravkovića 80-ih godina. Tako da, ovo neće biti priča samo o Tomi Zdravkoviću, nego će biti priča o tom nekom vremenu koje je i tim ljudima koji su učinili to vreme, i to vreme je definitivno sa odlaskom tih ljudi i to vreme je otišlo i ono više ne postoji. Tomo Zdravković je umro u septembru 1991. godine i nekako se potrefilo da je sa njim umrla i SFRJ. Mi smo imali veći problem ko je od pesama da uđu u film i seriju, pošto Toma ima sigurno 30 opšte poznatih pesama koje, ja mislim, ove mlađe generacije ih znaju na pamet, a čak i ne znaju da ih je pravio Toma Zdravković. Tako da, veći problem je bio šta da uđe. Naravno, film po svojoj formi neće moći da uđe sve u film, ali mislim, eto, mislim da treba da kažemo da, kao što sam pričao, rekao malo pre, da to neće biti samo film o Tomi, već o jednom vremenu i nekim ljudima, da ćemo mi, pored Tome, videti i Miku Antića, Zorana Radmilovića, Tozovca, Kemala Montena, Lepo Lukić, naravno Simanu, glavni ženski lik, Novicu Zdravković, njegovog brata, verovatno sam sad nekog zaboravio, Gagu Nikolića, Boru Todorovića, znači sve neke ljude koji su nama ostali u bliskom sećanju. I na kad pomislite danas na te ljude, vi pomislite, bar ja imam, pomislim na neko i imam osjećaj o nekom vremenu koga više nema. Ti ljudi su činili to vreme, kao uvek kad prođe neka distanca vama, imate neku nostalgiju za ti vreme, imate neke pozitivne i lepe emocije i ja se nadam da će naš film biti tako. Pročitali smo sve što može da se pročita o Tomi. Ono što je zgodno kod Tome, ima mnogo legendi. Malo pre kad sam rekao kako me niko nije pitao zašto baš o Tomi praviti, nego su svi rekli super ideja, zanimljivo je da je on čovek koji ima spomenik i tri knjige napisane na njemu. I ne znam koliko... Dva spomenika, tako ima onaj veliki. I ima mnogo spomen ploča, ne znam na koliko sam mesta bio, u koliko kafana po Srbiji gde stoji ovde je sedeo Toma Zdravković.
Znači, to je nešto neverovatno kako su ljudi koji su ga čak i malo upoznali imali nekako obavezu ili neki osjećaj da moraju tom čoveku nešto da posvete. Tako da, najviše sam ja saznao iz razgovora sa ljudima koji su mu bili bliski, pre svega od njegovog brata Novice Zdravkovića. On mi najviše pomogao. Razgovarao sam sa Kalezićem i sa Gocom, njegovom poslednjom suprugom. Mogu da kažem da su mi to tri najjača izvora.